Slovački trener Marijan Vajda objasnio je kada je i zbog čega došlo do raskida saradnje sa Novakom Đokovićem. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Vajda je u intervjuu za slovački Aktuality opširno govorio o razlogu i vremenu raskida, priznavši da saradnje nije bilo praktično od US Opena prošle godine. Bilo je to nekoliko meseci posle olimpijskih igara u Tokiju. Posle tri Grand Slam titule u sezoni, nije sve išlo po planu od jula, a kulminiralo je u Njujorku, gde mu je nešto nedostajalo da napravi finalni korak. Tada je ostao bez snage u finalu, jer ju je izgubio na olimpijadi. Ja nisam bio za to da nastupi u Tokiju, nije bilo puno vremena, malo i za pripremu, prisjetio se Vajda. Novak na olimpijskim igrama nije uspeo da osvoji medalju u singlu, pošto je poražen u polufinalu i meču za treće mesto, ali ni u dublu, gde je u paru sa Ninom Stojanović predao meč za bronzu. Neuspeh iz Tokija ga je iscrpeo i mentalno i fizički. Razumeo sam njegov cilj, želeo je da osvoji medalju za Srbiju. Tu je doživeo neuspeh i to se prenelo na Njujork. Slovak je objasnio još jedan od razloga za prekid saradnje. Zbog njegovog stanja kao nekog nevakcinisanog, on će igrati na limitiranom broju turnira. Igraće gde mu je dozvoljeno, a već ima snažan tim sa Goranom Ivaniševićem kao glavnim trenerom. Posle razmatranja svih tih okolnosti, dogovorili smo se da sporazumno prekinemo našu saradnju, izjavio je iskusni Slovak. Što se tiče nastavka Novakove karijere, čovek za kojeg je srpski teniser rekao da će zauvek biti deo njegove porodice, neće prestati da bude i navijač. Kao što smo rekli u zajedničkom saopštenju, ja ću ostati Đokovićev najveći navijač. Navijaću za njega i nadati se da će se svet vratiti nekim normalnim vremenima, podvukao je Vajda.